Poštovani gledalci, prva emisija u ovoj godini posvećena sagledavanju rada Pokrajinskog sekretarijata za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu. Prilika je da saznamo kakvi su planovi ovog sekretarijata za 2015. godinu, odnosno da saznamo koje će aktivnosti ovaj sekretarijat da realizuje u godini pred nama. A sagovornik na tu temu danas nam je Duško Radaković, zamenik Pokrajinskog sekretara za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu. Duško, dobro nam došli. Bolje vas našao. I hvala na pozivu. Drago nam je da ste ponovo tu. Juče je održan sastanak predsednika vlade pokrajinske sa predstavnicima Evropskog parlamenta, na kome je prisustvao i pokrajinski sekretar za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu Branislav Bugarski. Od kakvog nam je značaja taj sastanak koji je održan juče? Pa ja mogu da kažem da je to samo nastavak saradnje raznoraznih, što ambasada, što predstavnika, što Evropskog parlamenta, što neki drugi evropski institucija, ne znam, Saveta Evrope ili OEPS-a, gde oni onako sagledavaju situaciju, što bi se reklo, na terenu. I oni uvek obilaze i, znači, pokrajinsku vladu i na taj neki način se upoznaju sa situacijom. Njih zanima i politička situacija, zanima ih kada radi pokrajinska administracija, kako to otprilike funkcioniše, i te neke rezolucije koje je Evropski parlament onako usvajao. Na osnovu svega toga, znači, oni rade taj monitoring, što bi se reklo, sagledavaju tu neku situaciju, i deo svega toga, znači, i pokrajinska administracija. Oni žele su, znači, da se upoznaju s radom pokrajinske administracije. E, kao deo svega toga je sekretarijat za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu, s toga što se mi kao sekretarijat, znači, bavimo tom međuregionalnom saradnjom, i u tom smislu prisustvujemo svim tim nekim sastancima. Ponekad, znači, prisustvujem ja, kada sekretar Bugarski nije tu, uobičajeno prisustvuje on, tako da je to deo, što bi se reklo, administracije koja se bavi tom prekograničnom i međuregionalnom saradnjom. Tako su i predstavnici Evropskog parlamenta bili juče, gde se otprilike prosto razmene iskustva, oni nas obaveste dokle se stiglo, dokle je Srbija stigla, znači očekuje se, znači, početak pregovora, da li će to biti i kad će biti, a s druge strane mi njih obaveštamo što radimo kao pokrajinska administracija. A pripremljeni program razvoja autonomne pokrajine Vojvodine od 2014. do 2020. godine i sa akcionim planom za realizaciju prioriteta programa, šta nam ovaj program donosi? Pa, da bi uopšte i mogli da funkcionišete, mora da imate program ili takozvanu neku strategiju razvoja sa akcionim planom, s tim da građanima objasnimo strategije, otprilike kako vi zamišljate neke stvari, a akcioni plan je dinamika mogućnosti realizacije svega toga. Znači, to ne radi samo sekretarijat za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu, to rade svi drugi sekretarijati, to se radi na nivou pokrajinske vlade. Pokrajinska vlada je predlagač, znači svi sekretarijati su predložili iz svog aspekta rada onako šta bi tu trebalo da se uradi. Nakon toga to ide na pokrajinsku vladu i posle toga to mora da usvoji pokrajinska skupština. Znači, u tom smislu i oni koji čine većinu u pokrajinskoj administraciji i oni koji su opozicija imaju priliku da budu deo svega toga, da učestvuju, da pokušaju da poprave dokument. Suština je onako da po raznim aspektima kako želimo da se razvijamo, da postoje strateška i proprogramska dokumenta i na osnovu svega toga u kom pravcu bi trebala da ide pokrajina. A šta je tu predložio pokrajinski sekretarijat za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu? Mi onako, što se tiče, imamo dva aspekta rada. Znači, jedan je međuregionalna saradnja, drugi je lokalna samouprava. Što se tiče lokalne samouprave, sekretar ima model u kom pravcu bi želeo da se razviju lokalne samouprave, znači da se napravi takozvana neka standardizacija rada lokalnih samouprava, da postoje neke elementarne stvari kako to može da funkcioniš, to je, na primjer, od uslužnih centara, od kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, do nekih drugih aspekta koji su bitni, znači učešće građana, znači u tom smislu da vidimo da postoji neka standardizacija rada. Iako to nije baš uvek lako sprovesti, s toga što kod nas u političkom sistemu autonomna pokrajina Vojvodina nije deo političkog sistema, nego neka lokalna samouprava može da želi da sarađuje sa pokrajinskom administracijom, a nekako neće, nema potrebu, znači, na taj neki način, ali bi ja iskoristio ovu priliku, znači, da pozovem sve lokalne samouprave da iskoriste mogućnosti, pošto pokrajinska administracija ima puno nekih konkursa koji su zanimljivi što građanima koji se bave određenim poslom, samim tim i lokalne samouprave, da konkurišu i na taj neki način mogu da dobiju određena sredstva koje će poboljšati rad lokalnih samouprava, a samim tim i kvalitet života građana.
Što se tiče međuregionalne saradnje, pokrajinski sekretarijat znači, je inicijator svega toga. Pokrajina ima potpisane sporazume o saradnji sa 20 regiona iz Nemačke, iz Austrije, iz Italije, iz puno ono, različitih zemalja. I u tom smislu je to jako, jako bitno s toga što na tom nekom regionalnom nivou možemo da ono participiramo za određena sredstva i ta neka sredstva onako stižu i po raznim segmentima poboljšavaju rad što sekretarijata, što pokrajinske administracije, a samim tim onako i građana. S druge strane, mislim da je jako, jako bitno da postoji mogućnost da odete u neke razvijenije regione, u neke zemlje koje su na puno višem ono, privrednom razvoju nego mi i da pokupite neka iskustva koja možda primenite ovde. Sad, povodom tog programa razvoja autonomne pokrajine od 2014. do 2020. godine održane su javne rasprave u više gradova, u većim gradovima Vojvodine. Koje su možda nedoumice koje su Vojvođani imali kada je plan razvoja u pitanju ili neki saveti, nešto što bi oni promenili, da li ste možda upoznati sa tim? Pa, gledajte, što se kaže, ti planovi rada i sve to nisu ono što se kaže Božje slovo, što bi se reklo, ali mislim da je jako, jako bitno da su na taj neki način tim javnim raspravama sve lokalne samouprave, svi zainteresovani su imali priliku onako da dođu da učite u svemu tome. Ja moram reći da odziv ili sve to možda nije bio na nekom visokom nivou, određene lokalne samouprave su imale neke primedbe, neke onako nisu ni žele da učestvuju u svemu tome, znači na taj način to je bilo šarenoliko što bi se reklo. U smislu, ali mi je jako, jako bitno da su svi imali mogućnosti na taj neki način, da je urađena jedna široka javna rasprava i da na osnovu te javne rasprave taj dokument ono ušao u proceduru. Znači, taj dokument može da se pogleda, znači kogod je zainteresovan, da sad ja ne bih tu tumačio, može se pogleda, postoji na sajtu i na taj neki način građani mogu da se upoznaju. S druge strane, taj dokument uvek može da se popravlja, dorađuje, menja i da bude što kvalitetniji i bolji. S druge strane, mislim da je najbitnija stvar onako da vidimo od čega ćemo da živimo i kako ćemo da živimo. Mislim da je tu najbitniji segment da vidimo kako da se stvori što povoljnije okruženje i što bolji ambijent za privlačenje investitora. I kad pričamo većinom o stranim investitorima. S druge strane, pokrena i ima određene konkurse, ja znam da ima sekcija za nauku i tehnološki razvoj, na primjer ima konkurse za tehnološki razvoj gde mogu neke naše firme da konkurišu, ima neki razni drugi konkursa gde mogu neke naše firme da funkcionišu. Pokrenski sekretarijat za poljoprivredu je bio ovde pre, ne znam, mesec i nešto dana, onako, gde su oni predstavili svoje konkurse, oni imaju vjerojatno najveći broj konkursa gde velik broj poljoprivrednih gazdinstva može da konkuriše i mislim da je šteta da se sve te mogućnosti ovako ne iskoriste. Meni je malo žao toga što Kikinda i ovaj naš ono okrug, znači Severno-Banatski, nije baš nešto previše ažurno u smislu konkurisanja, pa mislim da bi bilo jako, jako dobro da se iskoriste mogućnosti koje postoje ne samo ove godine, nego svake godine i što više sredstava bude stiglo ovde, ja sam siguran da možemo nešto kvalitetnije i bolje da napravimo. Sad kad ste u prethodnom pitanju pomenuli saradnju sa mnogim regijama u Evropi, pa čak postoji i saradnja sa Afrikom, koje su to saradnje koje će u 2015. godini pokrajinski sekretarijat nastaviti? Pa to sa Afrikom onako, sad pokrajinski sekretar je dok je bio vršilac dužnosti sekretara za poljoprivredu, on je to nešto pokrenuo, sad ja ne znam koliko je to zanimljivo i ideja je da pokrajinski sekretarijat je odvojio određena sredstva gde bi se napravilo ogledno dobro onako u Južnoafričkoj republici gde bi mogli se koristiti znači naša semena znači na taj neki način, to je urađeno zajedno sa poljoprivrednim fakultetom. Nisam siguran da na primjer to može relativno brzo, makar naši poljoprivrednici znaju da ne može rezultat da bude odmah, ali u tom smislu to je nešto zanimljivo. Novi sekretar za poljoprivredu, gospodin Bogoroški, nije hteo to da nastavi, ali gospodin Bugarski ono je to kao da je započeo, znači to na taj neki način je želeo da napravi neku mogućnost da vidimo da li može to znači u Južnoj Africi i Južnoafričkoj Republici da funkcioniše, pa kad budemo imali neki konkretan rezultat, onda ćemo moći da pričamo da li je bila to dobra ideja ili nije onako. A što se tiče ovih saradnji u Evropi i regionu, koje saradnje se nastavljaju? Pa mislim, postoje potpisani znači 20 sporazuma i ti sporazumi traju. To nisu sporazumi, na primjer, koji traju, ne znam, nekoliko meseci. To su sporazumi koji su potpisani nekoliko godina. Mislim da ono, konstantno znači, postoji ta neka saradnja, te neke delegacije dolaze kod nas, predstavnici određenih sekretarijata idu u neke druge regione. Ja sam imao priliku da razgovaram sa regionima iz Češke, gde smo razmenjivali iskustva. Bili
isto regioni iz Austrije, ja sam bio u nekoj konferenciji pre nekoliko meseci, znači u tom smislu postoji konstantna onako, razmjena iskustava i na taj neki način pokušamo da zajedno onako doprinesemo da naše regije onako budu na višem nivou. Sad, da li je u planu uspostavljanje novih saradnja? Pa, to nije preko noći ništa. Znači, to, kada se uspostavi kontakt, onda na taj neki način počne se... Još uvek ništa konkretno. Kada bude bilo nešto konkretno, bit će potpisan zvanični sporazum, a taj neki način ćete biti obavešteni. Tako da, koliko ja znam, još uvek ništa konkretno. A sa kime biste vi voljeli, recimo, da Vojvodina uspostavi saradnju? Pa to nije pitanje šta bi volili ili ne, onako, mislim da je jako, jako bitno da znači da postoji, kao što sam rekao, postoji sa nemačkim nekim, Baden-Württemberg, na primjer, postoji, na primjer, sa Austriji, postoji sa Francuskom, onako, znači, postoji konstantno, onako, na taj neki način te neke saradnje, nisu to neki veliki projekti, to su projekti od nekoliko stotina hiljada evra, na taj neki način, s druge strane, zajedno može da se konkuriše kod nekih evropski po fondova, sve te zemlje i njihovi regioni su članice, kao Evropske unije. S druge strane, mislim da nama kao sekretarijatu je jako, jako bitno da ta prekogranična saradnja zaživi na jedan drugačijem nivou. Ima puno, kao zove, komunikacije i sa Rumunijom, i sa Mađarskom, i sa Hrvatskom. To su sve zemlje koje su članice Evropske unije. Mislim da je prva i najbitnija stvar da uspostavimo dobar odnos sa komšijama. Na taj neki način mi pokušamo da lokalne samouprave koje su uz granicu naprave, kao zove, saradnju sa susjednim opštinama druge strane granice. To je meni jako, jako drago s toga što je posle dugog niza godina lobiranja da je otvoren prelaz prošle godine. Ja znam da 2000. godine pokušamo da to nešto promenimo. Mislim da su to stvari koje se pomeraju. Siguran sam da žitelji i Kikinde i Nakova na taj neki način i žitelji sa rumunske strane mogu da im život bude kvalitetniji i bolji. Moram priznati da sam primetio prošle godine kad su bili dani lude da je bilo jako puno onako gostiju iz Rumunije, da su iskoristili priliku da dođu ovde što da vide kulturne sadržaje. S druge strane, ja vidim da oni dolaze ovde da kupuju hranu, valjda hrana je kod nas jeftinija nego tamo, znači na taj neki način može neke stvari da se ožive. S druge strane, ja znam da s rumunske strane granice ima puno investitora iz Holandije, iz Italije. Mislim da je to možda mogućnost za lokalnu samoupravu da krene da razgovara sa investitorima, da pokuša da im ponudite neke usluge ako su već na primer na 10, 15, 20 km od granice, da vidimo šta možemo da uradimo, da možda otvore neke nove pogone ovde. Mislim da su to sve mogućnosti koje treba iskoristiti. Pošto gradovi kao što je Kikinda ili opštine, koji su na granici, bukvalno na dve granice, znači nama 40 km rumunska, manja mađarska granica i na oko 8, znači rumunska, bez saradnje kad zove sa komšijama, nisam siguran da možemo da funkcionišemo i živimo, a s druge strane imali smo u prethodnom periodu da vidimo kako je to otprilike kada je zemlja pod sankcijama, pa kada se okreće autobus i kako to funkcioniše. Mislim da još uvek nismo dovoljno iskoristili te neke mogućnosti, znači apelujem na sve lokalne samouprave da se konkuriše, znači za te prekogranične fondove. Ja se nadam da ćemo uskoro početi da pregovaramo kao zemlje, pa ćemo moći da koristimo više i te evropske fondove. Mislim da su to mogućnosti kako možemo da radimo i kako možemo da budemo uspešniji. Pošto po meni se rezultat rada i, ne znam, i pokrajinske administracije i lokalne samouprave meri po tome koliko sredstava ste dovukli i na taj neki način omogućili kvalitetniji i bolji život. E sad, autonomna pokrajina Vojvodina u narednih godinu dana predsedava Evroregijom Dunav-Kriš-Moreš-Tisa. Šta nam to, osim sredstava, šta nam još donosi ta činjenica? Pa ja se sećam svoje vremeno, mi smo bili, Kikinda je bila domaćin jednog tog sastanka, kao što sam rekao, to su tu su određene mađarske i rumunske županije, tu je autonomna pokrajina Vojvodina, znači na taj neki način to već jedno otprilike 15. godina ono funkcioniše i siguran sam da te mogućnosti da prvo razgovaramo s njima, da razmenjamo iskustva, da su jako, jako značajne. S druge strane, evo sad kao neko kao Kikinđanin, mislim da je jako, jako bitno da pokušamo infrastrukturno da se povezujemo. Znači, mislim da je jako, jako bitno, na primjer, ako Rumunija bude htela da ide ka zapadnoj Evropi, taj granični prelaz, taj put onako koji bi se spojio na autoput Beograd-Zagreb, koji će presecati u Vojvodinu, mislim da bi bilo da opštine kao što je Kikinda iskoriste te neke mogućnosti. S druge strane, mi već ono puno godina lobiramo kod Evropske unije, nekad ćemo valjda i uspeti da se možda ta neka pruga Segedin, Kikinda, Temišvar onako zaživi. Znači, u tom smislu mislim da je jako, jako bitno da razgovaramo i da zajedno kod tih infrastrukturnih projekata konkurišemo kod evropskih fondova i na taj neki način da kad se infrastrukturno budemo povezali,
onda možemo bolje da funkcionišemo. Ovako kada, ne znam, putujete, ne znam, satima do negde, kada investitor neki dođe, pa ono loš put, pa ne znam, železnica ne funkcioniše, pa ne znam, reka Tisa, onako, ovaj, nije ta neka mogućnost, onako, a mi znamo da je rečni ono, prevoz najjeftiniji, da posle toga ide železnica, pa da je najskuplji ono, drumski. Znači, u tom smislu je jako, jako bitno da taj region, znači, saradnja u okviru Dunav, Kriš, Moriš, onako, funkcioniše, da taj neki način da napravimo infrastrukturne projekte koji su značajni, da se napravi projektna dokumentacija i da zajedno sa tim možda konkurišemo kod evropskih fondova. Sad tu se radi i na otvaranju, da kažemo, rečnih prekograničnih prelaza sa Mađarskom, ako se ne varam. Nekoliko ljudi iz Vojvodine učilo mađarski jezik kako bi bila što bolja komunikacija sa njihovim ljudima i oni su učili srpski kako bi mogli što bolje komunicirati sa nama. Kako vi vidite sve to? Pa mi kao politička stranka se zalažemo da se u više na nacionalnim sredinama uči jezik društvene sredine. Ja moram reći da sam ja deo nekog školstva gde, nažalost, sam rođen, znači, u Kikindi, odrastao, gde živimo, gde otprilike smo na dve granice, ne znamo ni reč mađarskog, ni rumunskog i nikad nismo imali prilike da naučimo. Znači, meni je fascinantno da makar fakultativno niste mogli, ne znam, u osnovnoj ili srednjoj školi da učite rumunski ili mađarski jezik. Evo, sad imamo ono priliku da vidimo da velik broj naših sugrađana uči mađarski jezik pokušavajući da dobije ono pasoš. Na taj neki način mislim da je to šteta. S druge strane, mesto da smo na vreme, da nam je školstvo potpuno drugačije, da smo, na primjer, mi koji smo, znači, na dve granice, znači, znali rumunski, da smo znali mađarski jezik, mislim da nam ne bi bilo potrebno da ono se uči, da ste učili na vreme, što se kaže. Nažalost, naše školstvo je bilo takvo. S druge strane, moram podsjetiti naše sugrađane da do Drugog svjetskog rata ovde je većina građana govorila i srpski, i mađarski, i nemački jezik, pošto su, a rumunski se otprilike razumeo, iako dobar deo Srba živo s druge strane granice, pa na taj neki način je to funkcionisalo. A posle Drugog svjetskog rata je to sve promenjeno i te neke stvari su potpuno drugačije danas. Tako da bih ja apelovao da se možda ponovo uvede u naše obrazovanje jezik društvene sredine i na taj neki način da neke nove generacije imaju priliku da uče jezik komšija. Mislim da će im to ono olakšati sutra ako krenu da se bave nekim privatnim poslom ili ako budu u nekoj instituciji, da mogu kad zove sa komšijama da razgovaraju onako na njihovom jeziku i na taj neki način da to bude jedno neko novo iskustvo, a ne da vam se možda koriste tako neki projekti gde bi neko naučio jezik da bi bolje komunicirao sa svojim komšijama. Recimo, je iznenadilo što ove godine na lokalnim konkursima za dodelu sredstava udruženjima građana, udruženja recimo Rumuna ili Nemaca ili Roma nisu dobila neka sredstva. A recimo udruženje Rumuna se je tim sredstvima koje su dobili od lokalne samouprave održavalo nastavu, to jest obučavalo je određeni broj učenika u Mokrinu i Kikindi da govori rumunski jezik. Sada to postaje problem. Nisam ja sad kompetentan, lokalna samouprava imala i određene komisije koje su to nešto vrednovale, zašto nisu dobile, mislim da su oni prava adresa. Ali kao što kaže, mi kao politička stranka insistirat ćemo u svim parlamentima i kada se bude menjao zakon o obrazovanju, da se uvede jezik društvene sredine, makar fakultativno, znači u tom smislu da ne mora bude obavezno, ali sam siguran da bi velik broj roditelja možda iskoristio mogućnost da im deca nauče rumunski i mađarski jezik, pošto siguran sam da ako žele da žive ovde, da bi im to umnogome olakšalo život, što bi se reklo. Da. E sad, Bugarski je najavio da će ove godine podržati duplo više nevladinih projekata nego prošle godine. Iz kog razloga je donio takvu odluku? Jer su se prošlogodišnji projekti pokazali izuzetno dobrim i korisnim, pa je ove godine odlučio da podrži veći broj ili... Pa mi imamo određena sredstva za rad nevladnih organizacija i u tom smislu prošle godine su bila dva konkursa, mislim da je jedan konkurs bio od 4 miliona dinara, da je jedan bio od 5 miliona dinara, znači u tom smislu možda će, ove godine ćemo ili imati više onako sredstava, u tom smislu kada imate više sredstava imate više mogućnosti, na taj neki način apelujem na razne nevladne organizacije koje se bave tim nekim segmentima koji su na nama zanimljivi po pitanju razvoja lokalne samouprave, učešća građana, znači u tom nekom segmentu.
parlamentu da iskoriste neke prilike i da konkurišu. Moram priznati, to nisu neka velika sredstva, to sredstva do nekoliko stotina hiljada, ali sam siguran da ti neki projekti, na primjer, mogu da doprinesu da, evo, na primjer, organizacija Rumuna možda funkcioniše na taj neki način da mi možemo da pripomognemo da znači neki klinci mogu da uče rumunski jezik ili neki drugi aspekt koji je jako bitan za razvoj nekih stvari na nivou lokalne samouprave. Pored tih konkursa koje ćemo imati za znači nevladne organizacije, mi imamo jedan takozvani veliki konkurs od 50 miliona dinara gde mogu da konkurišu sve lokalne samouprave na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, tako da bi ovako apelovao da znači lokalne samouprave iskoriste tu neku priliku i da konkurišu. Opština Kikinda prošle godine nije konkurisala, ja sad ne mogu da vam kažem razlog, ali bih isto onako se nadam da će ove godine iskoristiti neku mogućnost i da će konkurisati i da će dobiti sredstva za nešto što oni smatraju da je njima najprioritetnije. Kad smo kod konkursa, Pokrajinski sekretarijat za međunarodnu saradnju i lokalnu samoupravu sufinansirat će realizaciju projekata koji doprinose unapređenju znanja i razumevanja procesa evropskih integracija, za što je izdvojeno 3,5 miliona dinara. Kome je konkurs namenjen i do kada je otvoren? Pa u tom smislu, znači mi sa nevladnim organizacijama znači pokušamo na taj neki način sve stvari koje se tiču lokalne samouprave, neke međuregionalne saradnje, regionalizma, regiona, Evropske unije, u tom smislu to su sve stvari koje su zanimljive i u tom smislu mislim da određene udruženja građana koje se bave tim segmentom mogu da iskoriste priliku. Na našem sajtu će mogu da vide kad je konkurs raspisan, koji su uslovi, i taj neki način apelujem da se iskoriste mogućnosti da se konkuriše za tako nešto. Dobro. E sad, u strategiji Evrope 2020 definisano je 5 osnovnih ciljeva koji se tiču zapošljavanja 75% osoba starosti od 20 do 64 godine, zatim ulaganje 3% BDP-a u Evropske unije, istraživanje i inovacije, smanjenje procenta učenika koji napuštaju škole, smanjenje najmanje 20 miliona ljudi od rizika od siromaštva i socijalne isključenosti. Koliko je realno, po vašem mišljenju, se tako nešto sprovede i kod nas, pre svega u Vojvodini? Pa kao što sam rekao, svi pokrajinski sekretarijati su učestvovali u realizaciji te strategije. Mogu da kažem da su radni sekretarijati verovatno na osnovu određenih podataka, statističkih i nekih drugih, onako pravili te neke analize. Na osnovu tih nekih analiza se stiglo do svega toga. Da li je to realno ili nije, ja bih volio da bude onako realno i da je moguće. S druge strane, pošto strategije i akcioni planovi su takozvano mrtvo slovo na papiru ako se ne realizuju. S toga je jako bitno da ti planovi i programi imaju te takozvane akcione planove. S druge strane, za vas iz medija, znači na osnovu akcione plana tamo mora da postoji dinamika realizacije svega toga. Tako da možemo zajedno da pratimo neku dinamiku, da vidimo šta su objektivne okolnosti, šta su možda subjektivne okolnosti. U tom smislu, u nekim našim životnim okolnostima nisam siguran koliko možemo da planiramo za 5 ili 10 godina, za razliku od ozbiljnih zemalja koje onako i imaju i stabilne planove i programe i razvoje svega toga, i onda to kod njih je to puno lakše. Kod nas, na primjer, bilo kakav udar, onako, evo, prošle godine smo imali takozvane te poplave, neke druge stvari, u tom smislu odmah ti neki prioriteti, ne ulože se neka sredstva u razvoj, nego se ulaže u probleme koji su nastali. Znači, u tom smislu, ja bih lično voleo da se to realizuje, a siguran sam da su kolege iz drugih sekretarijata nakon na osnovu nekih svojih analiza i podataka stigli do tih nekih brojeva, ali pratit ćemo to zajedno pa ćemo vidjeti kako to otprilike funkcioniše. A koliko je realno da za tih nekih 5 godina se smanji nezaposlenost za 75%? Pa ja nisam stručnjak za tako nešto i nisam siguran koliko sam kompetentan da pričam svemu tome. Ali s druge strane, postoji sekretarijat za rad, zapošljavanje i ravnopravnost polova, koji je onako zajedno sa zavodima za tržište rada, onako da su napravili neke zajedničke analize. Da li može se smanjiti 75%, nisam siguran. S druge strane, imate zemlje članice Evropske unije, kao Španija, koje imaju nezaposlenost preko 20%. Ne pričam ono o Grčkoj koja onako imate neke probleme. S druge strane, imate Italiju, imate Portugal, imate znači Irsku, imate puno nekih zemalja koje prosto imaju probleme. Znači, u tom smislu, da li je moguće i realno da se to uradi, ja prosto nisam kompetentan za tako nešto, iako mislim da bi za sve nas koji živimo ovde, ono, te neke mogućnosti za 5 godina 75% se smanji broj nezaposlenih, ja ne znam tačno koliko je kod nas, ali koliko ja čitam onako štampu i koliko to pratim po medijima, prilike je oko 25% naših građana je nezaposlen. S
druge strane, evo ja im priliku, puno idem po lokalnim samoupravama, situacija svakde kao i ovde kod nas. Znači, mesto da stižu neki novi investitori, da se neko novo zapošljava, vi konstantno imate neka otpuštanja. Evo, znamo, znači, Toza, Cimos, evo sad od juče, vjerojatno lokalna samouprava će po jednim preduzećima otpustiti određen broj zaposlenih. To su nekoliko stotina ljudi, znači nekoliko stotina porodica. Ja ne znam kako će živjeti onako, mislim da su to sve stvari koje kojim mora se bavi i lokalna samouprava i pokrajinska administracija, ali i oni koji je najodgovorniji, a to je Republika Srbije. A budući ste sad pomenuli ova otpuštanja i u javnom i u privatnom sektoru, mislite li da lokalna samouprava ide u dobrom smeru? Pa sad, neko moje iskustvo kaže i 2000. kada sam ja postao predsjednik opštine, bilo je viška zaposlenih. I u tom smislu, ja nikada nisam bio za to da se neke stvari onako, pogotovo uvek su bila loša vremena, uvek se nije baš živjelo sjajno i u tom nekom smislu ja sam uvek da se te neke stvari rešavaju onako baš kako moraju i ako moraju. S druge strane, ako se insistira na nivou Republike da se otpusti 5%, ja bih uvek prešao na 5% da vidimo koliko tih 5%, ne znam, ako je, ne znam, od tih 100, možda ne bude 100, možda bude 20, pa ti od 20 možda, na primjer, 10-ak, 15 bi otišlo u penziju, pa da imamo ti, to je 15 manje, pa ovih 5 možda neko ima, ne znam, neki svoj privatni posao, možda ima neku radnju, možda ima neku zemlju, možda se bavi nekim drugim segmentom, pa da možda uzme otpremninu, pa na taj neki način. Ja bih to puno, puno pažljivije onako radio, s druge strane, pogotovo u sredinama kao što je Kikinda, nema nekih mogućnosti, nema novih investitora, niko nije došao, otvorio neki novi pogon. Ja bih voleo da dođe neki novi investitor, pa na taj neki način da se napravi preraspodela onako zaposlenosti, ali nažalost to je u nekim okolnostima kada nema toga ono, ni na vidiku, ja bih to puno pažljivije radio. Kako privući investitore? Pa mora se baviti time. Znači, u tom smislu, evo, ja sam malo pre rekao, znači, ako sa rumunske strane granice ima investitore iz Italije, iz Holandije, iz nekih drugih zemalja, ja da sam neko ko vodi lokalnu samoupravu, ja bi sa svima njima uspostavio kontakt, onako, otišao i razgovarao. Pa ako od 100 investitora uspem da privučem jednoga, pa ako tom jednom omogućim neke pristojne uslove, ja sigurno za nekoliko godina možda bi njih 10 došli. Znači, u tom smislu morate imate administraciju koja to možda prati, morate imate ljude koji se time bave, na taj neki način da pokušamo da ih animiramo. S druge strane, postoji ta neka takozvana utakmica. Prvo vi morate da kažete investitori zašto bi ušte došao u Srbiju, a ne možda u Rumuniju ili u Mađarsku ili u Slovačku ili u Hrvatsku ili ne znam, ne i drugde. Znači, u tom smislu mi moramo da ga ubedimo zašto prvo dođe u Srbiju. Onda kada ga ubedimo da dođe u Srbiju, onda mora da ga ubedimo zašto bi došao u Kikindu, a ne možda u Zrenjaninu, u Sentu, Čoku, Sremsku Mitrovicu, znači neku drugu lokalnu samoupravu. S druge strane, mi moramo da shvatimo da jako te je teško nam je da se borimo sa opštinama koje su na takozvanom autoput koridoru 10. Znači, puno je lakše Inđiji i Staroj Pazovi da imaju investitore kad im je to autoput. Mi koji nemamo autoput, da vidimo šta može da imamo. Znači, u tom smislu kako možemo da se povežemo. E, tu se onda vraćamo na infrastrukturu, na saradnju s komšijama. Po meni, znači, ako napravimo infrastrukturu da se povežemo sa komšijama, sa nekim drugim lokalnim samoupravom. Ako nemamo dobre puteve, a evo dobar je primjer da put ka baš idu koji, ne znam, 18 km, ja mislim da je već treća ili četvrta godina, kako je ono krenuo da se radi, nije završen. Na druge strane, mora da vidimo kako zove Tisa, kako možda iskoristimo Tisu, da Tisa bude međunarodna reka, bude plovna. Na druge strane, mora da se napravi neko pristanište, ne nešto gde ta roba možda ide. Na druge strane, naša pruga je katastrofa, mi nemamo vozove, mi imamo one šinobuse, takozvane, koje putuju koliko po 20 na sat. Ja sećam da smo svoje vremena putovali do Beograda 5 sati šinobusu. Znači, to su sve predispozicije. Znači, prvo moramo napraviti administraciju koja možda funkcioniše i koja to možda nosi i prati. Moramo imati kancelarije za okolo neka ekonomski razvoj, imate ljudi koji su kompetentni, stručni, koji pričaju jezike, koji znaju da rade projekte. Onda na osnovu svega toga ta administracija mora da, evo, sad priča se o građevinskim dozvolama. Znači, građevinska dozvola mora da bude izdata u nekom najkraćem mogućem roku. Tog nekog investitora mora da sprovedete kroz ceo postupak. Kad napravite sve to, to je prva elementarna stvar. Znači, mora da imate administraciju koja to može da isprati. Onda nakon toga moramo pričati o infrastrukturi i mogućnostima. Znači, moramo imati industrijske zone koje su komunalno opremljene, koje imaju, ne znam, vodu, kanalizaciju, telefon, struju, gas, onako sve neke uslove, na taj neki način. Onda morate da razgovarate sa investitorima da zašto bi tu došli, da im pružite neke mogućnosti, da možda ne plaćaju ništa narednih 50 godina, da zaposle određen broj ljudi. Znači, to su sve preduslovi kako to može da se radi. E sad, zašto to neko ne radi, to je ispitanje neko drugo. A što vi kao osoba koja je na funkciji značajnoj radite za naš grad?
Pa ja pokušao sa svoje pozicije, znači gdje god sam radio, ja sam lobirao da Kikinde uvijek stiže više sredstava. S druge strane, kad me god neko pozvao iz lokalne samouprave, pitao me za savjet, za mišljenje, za sugestiju, uvijek sam otvoren i raspoložen onako, za sve to. Tako da svih ovih godina ja i lobiram onako da se prvo promijeni svest, onako, s druge strane da što više sredstava stigne u našu opštinu. S druge strane, mislim da je jako, jako bitno da pokušamo jednom, da svi mi kao Kikinjani, kao nosioci nekih političkih funkcija, sednemo pa da se dogovorimo. Mislim da bi bilo jako, jako značajno i možda je tu trenutno najveća odgovornost na nosiocima vlasti u lokalnoj samoupravi, na Srpskoj naprednoj stranci, da se možda napravi jedan zajednički sastanak, da se pozovu sve političke stranke, svi, sve političke opcije, i da pokušamo da se dogovorimo šta je, ne znam, minimalno gde možemo da se složimo u vezi razvoja ovog grada. Znači da se dogovorimo 2, 3, 5, 10 stvari koje su suštinski, koje su bitne. Da li je to, ne znam, ne neki put, da li je to vodo, da li je to kanalizacija, da li je nešto drugo. Znači u tom smislu da napravimo onako šta je osnova. Znači da dogovorimo šta je osnova i bez obzira koliko će biti na vlasti, a vlast će se menjati, da li za 4, da li za 8 godina, vlast se menja, to nije spor. Dogovorimo šta se ne menja. Šta su pet, ili ajde govorimo da kažemo pet, šta je pet strateških stvari za razvoj ovog grada? Pa onda nastavno svega toga da imamo gde ko onako, ko šta može da lobira. Znači ako sam tu gde jesam, onako ako su neki drugi ljudi koji su Kikinđani ne negde jesu, a da imamo šta možemo da lobiramo za to šta smo se dogovorili. Mislim da je to onako dobar put da neke stvari pokušamo da menjamo, a s druge strane mislim da bi to onda bilo zadovoljstvo svih naših građana. Pa što najlakše se svađati, da najlakše se ne dogovoriti ili bilo šta. Da li je to, ne znam, fabrika vode ili bilo šta, ajde da govorimo šta su strateške stvari. I onda da svi radimo na tim strateškim stvarima. A ako samo određena politička opcija radi na tim nekim stvarima, pa kad se promijeni vlast, oni kažu puj pike, to što svi radi, to ne važi, pa mi svako misli da svijet počinje od njega, onda budemo tu gde jesmo. Da, zaista Kikinda ima problem kad ste pomenuli fabriku vode sa pijaćom vodom. Pa mislim, ajde budemo realni, ja mislim da 40-ak lokalnih samouprava u Vojvodini ima problem s pijaćom vodom. Znači nismo mi tu, ja mislim da koliko sam ja sad, mislim da Bela Crkva i da Novi Sad možda nemaju problem sa vodom, da skoro sve lokalne samouprave imaju problem sa vodom. Znači u tom smislu da vidimo kako to može da rešimo. S druge strane, kada vidimo šta je najbolji način da se reši taj problem, koliko to košta, pa onda kako može da obezbedimo sredstva za tako nešto. Mislim, ja znam da je to iz budžeta nije moguće. Nije moguće, na primjer, da Kikinda da 4, 5, 6 miliona evra da se napravi fabrika vode, to nije realno. A da vidimo kako možemo da izlobiramo za neke sredstva. Pa da vidimo šta možda imamo od pokrine, šta možda imamo od republike, šta možda imamo iz kojih fondova, kako možda konkurišemo. Mislim da su to sve stvari u kojima možda da se razgovara i možda da se dogovori, ako je to neki strateški interes. A kažem, oni koji su nosioci vlasti su najodgovorniji, pa bih ja apelovao na njih onako da možete napraviti zajednički sastanak svih političkih opcija, da dogovorimo šta je strateški interes i da si radimo na tom za nekom strateškom interesu. A ove ostale stvari, to sva svako svoje, svako vidi svoje politike i to je to. Znači, za razvoj najbitnije je da se uspostavi dobra saradnja sa pokrajinom, vladom, regionom, da funkcionišu lepo sve političke partije na lokalu. Pa znači, broj jedan, prva stvar, znači, lokalna administracija to može da isprati. Znači, vi morate da imate administraciju koja može, znači, vi sad sutra dođete i kažete hoćete da gradim fabriku. Vi morate da imate nekog u lokalnoj administraciji ko će da vas provede kroz sve zakonske postupke. Znači, da ta dokumentacija, da ne čekate dokumentaciju 2, 3 ili 5 godina, nego dokumentaciju dobijete u najkraćem mogućem roku. Da onda vam se ponude lokacije. Znači, da neko kaže imamo tu lokaciju, pa vidite koja lokacija najviše odgovara. Ta lokacija mora bude komunalno opremljena, kao što sam rekao. Znači, u tom smislu sve neki preduslovi, onako da bih neko došao, da može da funkcioniš. Da li je to danas tako? Evo, možda napravite anketu, evo, pošaljite nekoga, kaže, ovo će da uložim toliko para, koliko će mu trebati sve to, da vidite kako to funkcioniš. E, u tom smislu, znači, mi moramo da naučimo da funkcionišemo po aspektu tržišta. Znači, prvo da ubedimo investitore zašto bi došli u Srbiju, pa onda zašto bi došli u Kikindu, a ne u neku drugu lokalnu samoupravu. Ja sam još jedno pitanje. Kako vi gledate na ovo spajanje više javnih preduzeća u jedno javno preduzeće za komunalnu infrastrukturu Kikinda? Pa kao neko ko dugi niz godina i nekoliko decenija se bavi tom problematikom, ja ne znam da to negde postoji. Neću da budem a priori negativan ili protiv svega toga, ali bih voleo da vidim da pričamo, na primjer, za 6 mjeseci ili za godinu dana kako to otprilike funkcioniš. Ja bih voleo da je to neko dobro rješenje. Ali s druge strane, kada ste uvek negde eksperiment ili pilot projekat, nisam siguran da li će to dobro izaći ili neće.
Mislim da, ajde da ne budemo a priori protiv, nego da damo šansu tom nečemu. S druge strane, mislim da je jako, jako bitno i značajno da ljudi koji će voditi to neko novo preduzeće budu ljudi koji su Kinđani, koji su odavde. Ja sam uvijek protiv da dovlačimo stručnjake sa strane, onako, pogotovo da vode tako neke aspekte. S druge strane, neko kad dođe, on dođe na određen vremenski period, onako, i na taj neki način on, njemu nije u interesu. Mislim da puno ste posvećeniji ako ste životno vezani za ovu opštinu, ako vam tu živi porodica, ako su vam tu deca, onda prosto imate interes onako da to funkcioniše na jednom višem nivou i u tom smislu mislim da to je jako, jako značajno. Mislim da evo, treba da damo šansu da vidimo kako to otprilike funkcioniše, pa da je zaposle nekog perioda, da je to 6 mjeseci ili godinu dana, da vidimo onako je li to nešto menja ili ne menja. Po meni, ako ne funkcioniše, ja jedno javno preduzeće, pa da vi spojite da sve to, ja mislim, nisam siguran da je to rešenje. Ja sam se sinoć šalio onako, na primjer, to je sad, na primjer, naša bolnica, ne znam, imate ono, bolnicu koja ne funkcioniše. I onda vi kažete, Kikinda više neće imati bolnicu, Zrenjanin, spajamo se Zrenjanin. Mislim da to nije rešenje. U tom nekom smislu, ajde da vidimo onako, ja, znači kao neko ko se bavi i ko ima priliku da obiđe ono, u Evropi skoro sve, ja nigde nisam vidio tako neko iskustvo. S druge strane, ako neki napredniji razvijeni nisu negde nešto radili, ne mogu da kažem da je a priori loše onako sve to, ali bih volio da vidim ozbiljne analize zašto je to tako urađeno. Da mi neko ko se bavi lokalnom upravom, ko se bavi javnim preduzećima, javnim komunalnim preduzećima, ko se bavi privatno javnim partnerstvima, bih volio da mi kaže onako zašto je to nešto tako. Da vidim neku ozbiljnu analizu. Ja nisam vidio ni jednu ozbiljnu analizu zašto je to nešto tako i zašto neko to odlučio na osnovu čega. To što, ne znam, su preduzeće u minusu, s toga što, ne znam, ono, direktori ono, to loše vodi, pa traži pare iz budžeta, mislim da to nije rešenje. Ali možda, ja bih volio da neke ozbiljne analize, pa bih volio da možda za 6 mjeseci ili za godinu pričamo o svemu tome, pa mislim da ćemo onda znati više o svemu. Ali kažem, nigde ne znam, znači ni susedne države, ni zemlje iz regiona, onako, gde to otprilike funkcioniše. Hvala vam najljepše na gostovanju. Hvala i vama. Poštovani gledalci, pratili ste još jednu emisiju Nove priče. Hvala na pažnji i ostavite uz VK.